dobro, nije moja stvar što si besan. To što si besan, nisam ti ja kriva. To što si ti jebala sa Peđom Medenicom dok je on bio u braku i varao te, varao je svoju ženu sa tobom. Kako da ne? To je druga priča, razumiješ? Kako da ne? Kad sam ti ja to rekla? To što ti je kum jebo ženu, nisam ti ja kriva. Tebe slađe ogovarala, ogovarala je Helenu, ogovarala je svaku devojku koja može da je ovde. Čim joj nisu dobre, ona ih ogovara, govori za Helenu da je prljava, da ovako je danaka, da mora da leti. Pa ima i klipovi, ljubite, brat. Ima i klipovi, pa ima i klipovi. Čim sam, naš konflikt je krenut onog dana kada ona meni rekla da je zaljubljena u mene, a da sam ja rekao da ne želim da budem sa njom. Tad je krenuo konflikt, non stop, hoće nešto me vređa, govori mi svašta, izmišlja neke priče, dobila titulu lažova. Ženu nije moja stvar. I ostalo, možda i to što je pričala za Medenicu, za Medenicu da se jebala sa njim, da je on govorio da će da pesmu. Da, i ostalo, pa ti su te stvari, pa ne nije teo, verovatno je otišao, malo Anđelo govara, Bojano govara, ona mi u stvari najveća liga, to sam rekao. To što ti je kum jebo treća, ženu, nije moja stvar. Treća liga može da mi bude... Moji kumovi su meni lojalni, tebi je kum jebo ženu, jebi ga. Da mi bude, sad ću ti kažem, čekaj, ko ima vamo u krevetu? Ženu Jelenu, kum ti je jebo ženu dobro, Jelenu. Dobro, dobro, alo, Medenica, sedi, bre. Odakle, pozdrav za Peđu Medenicu. Dala, ne znam. Odakle se ta informacija? Koja je informacija? On mi rekao. Nisam ja to rekao. Ne. Što lažeš? Ne. Što lažeš? Ne. Što lažeš? Ne znam što. Što lažeš? Zakuni se od dete da nisam. Ja se ne kunem ovde ni u koga. Zakuni... Aha! To ti vidi sa Medenicom. Sa Medenicom i njegovom trudnom ženom. To ti vidi. Ta si pričala meni. Tako da to je to. Ne laži. Da, to vidi sa Medenicom i njegovom suprugom. Da, Medenica te karo dok mu nije zatrudnela žena. Kad mu je zatrudnela žena, on ti je rekao dao ti šut kartu i to je to. Dao ti šut kartu i to je to. Dao ti šut kartu. Dao ti šut kartu. Onda sam se ja pojavio. Nije, kad su kumovi. Ajde. I tatu kockara koji izgubio dva stana. To nije tačno. I tatu kockara koji izgubio dva stana koji je za malo suvio u crno. Ja imam dva stana, budaletino. Tata kockar koji je za malo uvio u crno. Koji mora da proda sve da bi se izvukao od zelenaša i ostalo. Ajde, sedi tamo. Sedi tamo. Da. Tata kockar koji je prodao, mora prodat koji je prokockao dva stana. Ajde, sedi lepo tamo. Pa je morao da ode preko da radi. Ako je tata kockar. Šta pričaš? Moji baba i deda su preko 30 godina Nemačkoj. Šta pričaš? Sedi tamo s onim slikama. Katastrofa. Ajde, pošto ubace, pa ubaci ona ljude neke koje nisu ovde. Ubacujem, pravio si decu, zato što tako je, Medenica te prco, dok nije zatrudnela žena. Ja moram, mešam ljude, pošto ona meša. Meša, može mi se. Medenica te prco, Medenica, pozdrav za moju mahalo, za sve moje kotežance, ljubi vas, brat. To što si ti prcala sa pola estrade i jebote, kao što Janjuš kaže, znamo kako završavaš posle svih tvojih svirki, tako što te svi prcaju, tako što te svi jebu i tako što... Ja ljubomoran, ne. I tako što ti je rekao će te vodi u Cirih da te jebu svi posle, to je to. On je govorio, ne ja. On je govorio da će te jebu posle svake svirke, tako jer si ti za to, ni za što drugo i nisi. I to je to. A moji kumovi su lojalni. Da, Medenicu, pozdrav za Peđu Medenicu. Pozdrav koji ti obećao album, koji ti obećao pesme. Pa što sam ušla ovde? Dok mu nije zatrudnela žena posle dugo, dugo godina. Kad je zatrudnao, onda te šutnuo. Ima klipovi. Neka puste klipove. Neka puste, polako, biće pretres. Tako je, biće pretres. Neka puste, to je to. Što se treće osobe... Treće osobe, ti će mogu da stavim i nju. Mogu da stavim nju kao treću osobu. Ali moji kumovi su lojalni. Tebi je kum jebo ženu Jelenu. Toliko da se jebe sa tuđim muževima dok su ljudi u braku.
jebe se sa njima jer su obećali jednu pesmu. Prodavala je telo, prodavala je telo, prodavala je telo za jednu pesmu, za jednu pesmu, prodavala je ovdje telo. Ja pesmu nema. Janjuš je prodavala telo, davala mu da zbog kadra. Što si ljubo? Pa njemu sam dala, tebi nisam. Ti si za kadar sve uradila. Alo, dala si da te vata neko za grudi. Vatala si čovjeka za penis zbog kadra. Jesam, ali to mi se nije dopao jer ti je mlad. Nije ti si dopao? Nije. Kako ti se nije dopao? Pa nije mali. Pa čekaj, ja sam te jebal, te nisam jebal. Mali ti je. Kako, kad si ti mene vatala? Kad si ti mene vatala? Čekaj, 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 čekaj. Kad si ti mene vatala? Mali ti je kurac, nikad u životu. Kad si ti mene vatala za kurac? Pa vidjela sam kad si se tuširao. Ne, nisi ti mogla, ne. Jesam, što si zacrveno? Mogla ti je mali kurac. Ti si osoba koja opisuje svoj polni organ kako je veliki, lepi, kako ima venu. Da, da, to ti pričaš o svom polnom organu. Da, da, to ti pričaš o tom polnom organu. Meni je dovoljno. Čekaj, kako se, kad si ti, si ti mene vat... Da si upisivala Janjuša, pa da te razumemo. Ti si vatala Janjuša za kurac, ne mene. Ti si vatala Janjuša, ne mene. On je tebi vatu tvoje mlohave sise, kako on kaže. A ja nemam tebe deda u vatu. On je tebi vatu mlohave sise. Ne ja. Nije rekao sve. On je vatu. Pa čuš da ti kažem, ti ćeš da uradiš sve radi kadra. Pa može. Pa ti igraš i reality, ti meni pričaš da igram reality. Može li? Ti si dolazila kod mene. Ti si dolazila kod mene. Ti si dolazila kod mene u krevet. Da, bilo ti je neviđeno dosadno. Ti ideš za mnom, ne ja za tobom. Alo, koliko ti dno moraš da budeš da ti ja kažem skloni se od mene, marš, ne želim da ti vidim. Ti ideš za mnom. Zamisli koliko... Šta ćeš... Ja ne verujem na šta si ti sve spremna. Da svoje telo prodaš za jednu pesmu. Da svoje telo prodaš radi kadra. A gde mi je pesma? Radi kadra. Ja ne verujem na šta si ti spremna. Ti nisi ovdje ljiga. Meni je ovo dno, dna. Pa dobro, i ti si. Da nema dalje. Ti si se jebala sa njim. Da bi budeš ponovo, jer ne, ja nisam hteo. Pa dobro, šta si ti pričao za Maju Berović? Ja nisam hteo. Ja nisam hteo. Šta si pričao za Maju Berović? Ja nisam hteo. Ja nisam hteo da te jebem. Jebo te munja da bi imala kader. Ti nisi mogao da me jebeš. Tebe ne bi jebo, rekao što sam rekao i paro ide. Žarač. Znaš šta je žarač? Ona kad overavaš kravu pa udaraš broj 5. I uzmeš broj 5, gurnem ti i zavrtim ti. Ali zato je tvoj kum jebo tvoju ženu, Jelenu. Zato je tvoj kum jebo tvoju ženu, Jelenu. Zato je tebo jebo Peđa Medenica. Jebo te Peđa Medenica dok je bio u braku. Prodala si se za jednu pesmu. Tvoja žena za to kuma kuma je vesla tebe nije. Za jednu pesmu. To se iskompleksiralo. Ali ti si se jebala s Peđa Medenica za jednu pesmu. Sram te bilo. Sram te bilo, sram te bilo, sram te bilo. Kako? Pominjaćemo imena. Sram te bilo. Peđu Medenicu, Peđu Medenicu. Peđu Medenicu, jebala si se s Peđu Medenicom za jednu pesmu. Pa ne znam, šta? Ali je kum jebo tvoju ženu. Dobro, jebo te me Peđa Medenica, to najbitnije. Za pesmu. Za pesmu, za Peđa Medenica jebe. Za pesmu, toliko tome. Ma gde mi je pesma, koliko si glup? Pa znaš ti gde, rekla si da ti u fioci čim budi izaći da će ti na monke. Ja to rekla, nikad u životu. Pa ima ljudi čuli jebo, mala si bubicu jebo. Duše malo si isklanjala, si neču, ali vratno se čula. Ali moji kumovi su lojali. Okej, sve najbolje, pozdrav za sve kumove. Celog sveta. Tvoj kum je jebo tvoju ženu. Treća neka bude... Dobro, može peđa muškarce. A, na muškarce. Čekaj. Dobro, ajde, mislim, Uroša, ne znam njega, ajde, on mi je ljiga i muško i žensko, on je... Znači, Uroša, dalje skup Rajčić. Ne, Rajčić, ovaj, Geća. Zato što mi slušaju ovo. Stanić. Druga osoba... Nije mi majčica, majčica mi je više onako kako se zove ovaj lik, kadar. On mi je više kadar, ovaj, nije mi on ljiga. Ovaj. Kum druga ljiga. Čekaj bre, pa ne, nije, mislim, ovdje uglavnom uzme neko, slaže i to, neće da iznese istinu. Ko? Pa daj Boža mi, ajde, mogu Boža. To su mi neki ljudi koji već se znaju, ono, da su ljige, da rade to što rade. Ali, mislim, ono, ne znam, ima tu ljudi koji nekad slaže, koji što nešto slažem, izvrneš priču ili nešto, ali to mi nisu mi ljige. Ne mogu da ih nazovem ljige, eto, ovaj... Pa kažem ti, svi ostali su mi... Pa ne, kažeš, ti si ostali neki koji, ono... Znači, Bebića nije ljiga. Pa dobro, evo, Aleksa možda. Možda Aleksa može. Da. On ume. Tišina.
On može, na primjer, znaš kako, na primjer, šta mi se ne sviđa. On uzme nekad dobaci nekoj devojci, a ima ženu. To mi, na primjer, eto. Ali, ajde! Ovo sam ja devojci kada bacio. Pa ne, za dok sedimo tamo za trosjeda, možda ne prokomentariše. Komentariše. Devojku, ali to opet ne mogu da kažem da je ljiga. Nije normalno. Nije mi to ljigalo. To svi rade, muškarci dobacuju to da ne vidiš ne jedna devojka to. Razumeš? Ali ne mogu kažeti, Boža i Uroš su mi eto dve ljige. Ovo ostalo kažem. Jel treba nešto da govorim na ovo? Nisu mi ljige. Pa napuši da kurcem, bre, ti ljiga. Dušo pre tri nedelje, zamisli da je bila šta priča. Nisu mi. Kažem ti, ima to ono da nisu korektni u nekim stvarima, da se ne slaže sa nekim njihovim mišljenjem. Ma da osti normalno, ti stvarno misliš da je to isto. Daj bi šta ti je. A ko što je ona meni pričala ovo za Medenicu? Ista priča. Tako da nema, dvoje. Ne, ja sam rekao, ne mogu, ne, ja sam to rekao, nije mi to ljigao, nego kažem ti da nisam rekao ljiga, ali mi nije kao okej, eto. Da. Ali ne mogu kaže ljiga. Razumim. Da. Koja te djevojka onda najviše podsjeća na postupi? Devojka? Pa ovde mi će, brate, 60-70% devojaka me podsjećaju ono. Najgore što nemaju blama, razumeš? Pa neću da nabrajam, nisam ni seo da igram. Ne, taman posla, nisam ni jednoj devojci rekao, ne bi volio niko ni moju ženu. Prosto ovde devojke ni blama, ni srama, ono, to im je najnormalnije, tako. Razumeš, i kad urade nešto loše, vade se tim kao ko zna šta su ovde sve ljudi radili, kao mogu i ja. Tako da, ima dosta devojka. Ne da me podsjećaju, nego... Evo, na primjer, da uđeš na neki kafić u gradu i vidiš neko nju, na koju bi rekao da je to? Pa ne bi rekao ni na jednu, ne bi ni, ne znam. Stvarno ne znam. Nezgodno pitanje biće. Okej, dobro. Sam se pitao. Ja pitam, vi odgovarate. Majčice! Ajde! Njuj! Recite! Slušaj, dobro večer. Jutro. Koga ti vidiš ovde od muškaraca? Kao kuma da bi jebao prijatelj. O Bože, dragi moj, mi se... Pa ne, Bože, dragi. Koga vidiš ti ovde kao kuma, kao da jebao kumu žena? Ma, zvono kao spas. Idemo spas. Ima svega. Ja ću jednu. Ne. Uzeo je sok. Ne. Dobro, Slađa uzela cigara.